Redovna sednica Skupštine akcionara koju je zakazao nadzorni odbor kompanije Tigar AD održana je danas. Na sednici su akcionari kompanije usvojili finansijski izveštaj Tigar AD kao i konsolidovani finansijski izveštaj za 2015. godinu. Na dnevnom redu sednice nalazila se i odluka o izboru nezavisnog revizora, a akcionari kompanije su se izjašnjavali o predlozima izmene statuta kompanije Tigar AD kao i o imenovanju člana nadzornog odbora. Svih pet tačaka usvojena većinom glasova. To su one redovne tačke za usvajanje finansijskih izveštaja kako finansijskog, tako i konsolidovanog. Zatim, donošenje odluku o izboru revizorske kuće. Imali smo jednu važnu tačku izmenu statuta koja se odnosi na neke korekcije koje su se u međuvremenu dogodile i jednostavno to je pretočeno u taj naš akt. Sledeća tačka bila je imenovanje člana nadzornog odbora. To također jedna redovna tačka jer je nadzorni odbor koji ima pet članova ostao bez jednog člana, kooptacijom je određen, odnosno imenovan jedan član, a redovna skupština je samo to potvrdila njegovo članstvo. Odluke nadzornog odbora obrazlagao je predsjednik ovog tela Nebojša Petrović. Ja sam iskoristio priliku danas da na ovoj skupštini kažem koju reč više o onome što je nadzorni odbor u ovom sastavu i u sastavu u kome je bio formiran 2013. godine, uradio i na koji način je, da tako kažem, strateški koncipirao bio svoje zadatke. I bio sam direktno, na neki način, iniciran činjenicom da smo pre dva dana usvojili ostavku dosadašnjeg generalnog direktora Nebojše Đenadića i izabrali novog generalnog direktora. Na sednici nadzornog odbora Tigar AD održanoj pre dva dana imenovan je novi generalni direktor kompanije Branislav Čurić. Dosadašnji generalni direktor Nebojša Đenadić na jučerašnjoj sednici podneo je ostavku na mesto generalnog direktora i izvršnog direktora za korporativno upravljanje. Ja ovom prilikom se zahvaljujem gospodinu Đenadiću na svemu učinjenom u prethodnom periodu i ono što je bitno i što je vrlo značajno, dakle i poruka javnosti i akcionarima i celom okruženju i da gospodin Đenadić ostaje deo tima. Ono što smo započeli zajedno i što sam se ja priključio u nekoj fazi rada, nadam se da ćemo da izguramo u narednom periodu. To znači da Tigar dovedemo tamo gde zaslužuje i gde smo pogotovo posljednje godine pokazali da možemo. Po završetku Skupštine zainteresovani akcionari i punomoćnici obišli su novi objekat fabrike za proizvodnju gumenih smeša koje je počeo sa radom aprila ove godine.